Voliš da jedeš picu za večeru, ali ujedno želiš i da smršaš. Onda obavezno isprobaj ovu niskokaloričnu picu bez brašna. Potrebno je najpre da razbiješ 4 cela jajeta. U jaja dodaj jednu nepunu kašičicu soli, a zatim sve umuti. Dodaj zatim 500 g mrvljenog sira. Ja koristim onaj najobičniji sir za pite. U sir i jaja dodajemo i jednu sitno seckanu crvenu papriku, kao i 100 g kukuruza. Koristim ovaj zamrznuti. Promešat ćemo sada sve, pa staviti na momenat sa strane, a zatim naseckati 4 šampinjona. Možete i malo više, ali nemojte da preterujete jer pečurke hoće da puste vodu. Zatim ćemo da naseckamo i 100 g šunke ili pilećeg filea. Tačnije da narendamo. Sve to dodajemo u smesu sa jajima i sirom. A dodajemo i jedan prstohvat origana. Potrebno je sada sve dobro promešati. Pogledajte kako smo smesu dobili. I sada ćemo je jednostavno prebaciti na pleh koji smo obložili papirom za pečenje. Uz pomoć varjače ili neke kašike ćemo jednostavno da izravnamo sve. Gledajte samo da ne bude previše tanko, a odozgo ćemo posuti sa 200 g rendanog kačkavalja. Ubacit ćemo u već zagrejanu rernu i peći na 200 stepeni nekih 25 do 30 minuta, odnosno dok lepo ne porumeni. Evo pogledajte kako izgleda nakon 30 minuta. Najbolje je da pratite, ostavite malčice da se ohladi, a zatim isecite i uživajte u ukusnoj pici koja ne goji, odnosno predivnoj večeri. A obavezno pošaljite ovo nekome ko pokušava da smrša. Verujem da će mu se jako dopasti ovaj recept. Puno vas pozdravljam i želim sve najbolje. Pišite mi u komentarima da li vam se dopada. Ćao!